U vikendu za nama održana je druga specijalizovana izložba pasa na terenu fudbalskog kluba SFS Borac, koji je tom prilikom bio preplavljen gostima iz regiona i njihovim kućnim ljubimcima, psima. Na izložbi prednjačili su rotvajleri, ali pored njih na desetine ostalih rasa. Kinološko udruženje Paraćin datira još od 1969. godine. Nešto je to bilo stalo sa radom, pa smo ga mi pre par godina pokrenuli prvenstveno zbog lovne kinologije, pa da su apetiti porasli, pa eto, zbog interesovanja ostalih izlagača počeli smo da radimo i nacionalne izložbe i međunarodne. Kvalitet je solidan, imamo skoro iz okruženja, dosta imamo isparačani iz okruženja sve ove gradova i mislim da je zadovoljan sam jako dobro ovo. Mogu krenuti, ima pasa iz Loznice, iz Smedereva, iz Valjeva, iz Jagodine, Kruševca, najviše tu u blizini. Nije bitno kako je organizovano. Rekli ste i sami da je bitno da se mi družimo. Organizacija je super. Ovo je manifestacija koja okuplja ljude na jednom mestu da vide pse, da prodiskutiraju o njihovim karakterima, o njihovoj upotrebi i tako. Kinološki savez Srbije je pozvao da u goste dođe delegacija iz Makedonije, koja se rado odazvala. Svi zajedno prisustvovali su sastanku sa temom Pastirski psi u Smederevskoj Palanci, a uskoro sledi revanš kada će delegacija Srbije otići u Makedoniju. Moram da kažem da je saradnja bila na vrlo niskom nivou do sada, ali sad je ovo što se desilo juče u subotu, mislim, stvarno dobra stvar. Sad za mesec dana dolaze kod nas, dobili smo od njih neke materijale koje su radili gospodin Bjelica i gospodin Obrać Kipić, stvarno su odradili strašan posao. Mi ćemo to sve da, oni su nam prezentovali to na tom simpozijumu. Mi ćemo sada kod nas da sve to ponovo razradimo i nadam se za mesec dana vidimo se kod nas u Makedoniji. Međutim, bilo je tu i sadržaja koji su indirektno povezani sa kinološkim udruženjem. U okviru izložbe imamo i takmičenje u spremanju lovačkog gulaša. Verovatno ste zabeležili slike, imamo 6 prijavljenih ekipa. Gde god kinološko udruženje Paraćin ima neku manifestaciju, mi lovci tu, što kaže, to je sastavni deo priče, kinologije i lovstvo, i mi smo tu da pomognemo u našem delu. Evo, danas se takmičimo u spremanju kotlića, dan je lep, ima dosta, imamo 5-6 kotlića koji se takmiče i nadamo se da će da pobedimo. Lovci su dakle spremali gulaš, a recept za neke je tajna. Pa svako ima svoj recept. Dobre, šta dakle vi spremate? Gulaš od raznih vrsta mesa. Šta sve ide ovde? Pa, tajna. Da. Dobre, kako vam se sviđa ovaj skup danas u Paraćinu? Koji ste putovali? Izvanredan. Mi smo prvi put na ovom takmiču. Drago mi da se družimo ovde. Šteta što nismo u većem broju sa ekipama, bar još na 4-5 da budemo, ali dovoljno je ovako. Šta spremate? Veoma lepo miriš. Lep miris, ali lovački gulaš, naravno. Šta sve ide tu? Meso. Ima srneće, ima svinsko, divlja svinja. Specijalizovanoj izložbi pasa je prethodila izložba slika u Kulturnom centru Paraćin na temu Pastirski psi. U uži izbor je ušlo oko 30 radova, a najbolji su novčano nagrađeni.